Zanimljivo mi je kako ovaj, samo se nastavlja taj neki narativ oko mene koji je drugačiji od nekih drugih igrača. Hvala im, jer me motivišu. Novak folira povredu zbog? Zato što nastavak te rečenice ne postoji. Ma idi bre. Dobro neka misle. On je apsolutno savršen. Moraš mnogo godina da radiš da bi nešto u životu postigao. Vrlo je bitno šta unosim u sebe jer nismo ono što jede. Mi smo jurili Novaka da vidimo da li on stvarno jede to što jede. U nekim medijima u Srbiji se više dopadalo da kritikuju, da pljuju, da jer je to privlačilo ove klikove. Dokumentarni serijal Novak. Neispričane priče. Epizoda 6. Zdrav život. Nedelja 21.50. Prijatelj emisije. Soccer Bet.